Gile, neka je sa srećom. Ovo je prvi trening u ove godine. Pa tako je, sad smo zakazali danas okupljeni igrači prozivku i lakši prvi trening, čisto da se vide. Ajde, kako je plan, tu ćete da radite sve vreme, kad prvenstvo počinje? Pa tako je, prvenstvo počinje prve nedelje marta. Krenuli smo, ja mislim, na vreme, jer da nismo mogli ni ranije zbog ove situacije. Trenirat ćemo tri puta nedeljno, gledat ćemo vikendom da imamo neku prijateljsku utakmicu. Gro igrača smo zadržali, otišao nam jedino Oliver Tošić u Beogradski Zemun, što nam je i drago. Oliver? Oliver Tošić. A, dobro. Da. Da. Doveli smo tu neke iskusne igrače, vratio se Marko Popović iz Stana Skrajića, doveli smo Miroslava Ćirića, dugogodišnjeg kapitena i Mirč. Da. Treba skine malo koje kilo. Pa tako je, znao. Međutim, dobro se on nosi sa ovom kilažu, znači on ima tu sportsku bezobraznost i drskost i želju za futbolom. Mirčić će biti pojačanje. Tako je, tu je, evo da kažem, i Radoje Manić koji je obećao da će da nam, on je i naš igrač, ali nije bio zadnje godine, obećao je kad uvek ima vremena što se tiče mlađih kategorija da će da iskoristi priliku, a znamo njega da je on i dalje spreman iako ima neke ozbiljne fudbalske godine. Ne vidim Pele, Ivković. Pa on je iz nekih njegovih razloga trenutno nije sa nama, nadam se da ćemo to da, da izladimo te neke nasice. Tako je. To je... To su svi igrači, neki nisu zbog posla. Evo Oliver Osmanović, Stefan Sokolov, Dominik, Stefan Panić, kapiten Nedeljković povređen, još ima neku povredu, još uvršu prvenstva. Petar Živković se evo tu je na terenu, međutim trenutno ne trenira. Kažem vam, iz kluba su otišli samo Oliver Toši, svi ostali su tu. Manić je tu. Da, Lazar Manić. Lazar je tu. Tako da, mislim da... On nema problemi kao Pele. Pa ne, nema on. Nema, to su dva igrača koji vama mnogo znači. Pa tako je, znamo mi da nam on znači, međutim ne po svaku cenu. Tako da, klub ne može da zavisi od jednog čoveka i jednog igrača. Ako on nije, su dobro došli ako imaju volju. Tako je. Prelazni rok nije završen, traje do 5. februara, tako da mislim da će još... Pregovaramo tu sa još nekim igračima, međutim vrlo teško ide. Sad na polusezoni mnogo teže se nalaze igrači. Yes. Svi čekaju da završe sezonu gdje su počeli. Vi ste startovali nekako bojažljivo, dok ste se uklopili, posle sve krenulo bolje. Da li to znači da bi sad na proleće trebalo bude još bolje? Ja se nadam, mi smo krenuli dobro, doveli smo 10-11 igrača prošle godine, trebalo je to malo razvoditi. Međutim, u zadnjem delu polusezone imali smo neki peh, tu ja nisam trenirao, bio sam, zdravstveno sam, nisam bio kako treba, tu još neki igrači, tako da nisam bio sa ekipom zadnja 2-3 kola. Malo smo imali nesreću, od zadnja 5 kola izgubili smo 4 utakmice i to nas je malo dovelo u situaciju da evo sad razmišljamo i o opstanku u ligi. Dobro, tamo sam htio te pitam da više ne treba razmišljati o opstanku, međutim fudbal je to, treba se spremiti. Tako i priče koje ja ne volim, ali priča se da u drugoj polusezoni, znači tu kreće i neki dogovori, neke nesportske stvari, ali ja u to ne verujem, mi ćemo da igramo pošteno, pa ako zaslužujemo da igramo ovu ligu, igrat ćemo, ako ne, igra se futbol. Futbol će se igrati i dalje. Tako, bitno je da postoji klub, da postoji ovo drugarstvo, da rastemo iz godine u godine, evo već sad ćemo da slavimo 5 godine postojenja. Tvoj veliki problem je to što imaš i đake, i studente, i radnike, i sad sve to treba nekako uskladiti, subota i nedelja. Nekako ipak su lakše, da tako kažem, da ih okupljaš, ali tokom nedelje? Pa tako je, mi imamo problem za, što se tiče treninga, ali ćemo imati problem što se tiče utakmica. Evo, Darko Vasić je na fakultetu u Beogradu, Veljko Krstić, naš isto bonus igrač, je trenutno u Nišu na fakultetu, igrači rade u Tigru, znači putuje se ceo dan, mora da budeš odsutan. Ko radi prvu, drugu, treću, znači ne može tog dana, znači uopšte da odgovori na ove naše zahteve. Ovog malog znam, bio je u podmatku. On je bonus golman. Ne, on je bio pomladko, ali nije bonus igrač. On je, a nije bonus? Da, nije, on je 2000. godište, ali imao tu Strahinju Nikolića, koji isto dete Radničkog, bio tu dok dete 2002. godište. Imamo Uroša Nikolića, isto 2001. godište, to su sve igrači. Obećao nam jedan tu isto iz pomladka Radničkog, koji zadnjih 6 mjeseci nije igrao dečko, Veljko Selimović, da se priključi nama, ima neke obaveze, nešto u Zaječar, nemam pojma, nešto će tamo da proba, pa ako ne, onda će dođi tu da se priključi nama. Ajno si Radnički, ima li neke saradnje s Radničkom? Jeste nešto pitali, tražili, bilo kakva pomoć? Pa jesmo, ja sam se interesuo jer spitao sam se tamo
u klubu. Rekli su da i što se tiče mladih igrača, da i njima fali igrači što se tiče podmlatka i kadeta. Ne znaju šta će da dovedu, šta imaju, pa vidjet će. Znači, do kraja prelaznog roka ako ima, ali veoma teško da možemo trenutno u saradnju. Čujem da je Jedinstvo krenulo, niko me nije zvao. Danas popodne, Tanas Korajić, tu informaciju nemam. Dakle, polako se zagrevate, hoću da kažem. Polako, evo, žive ovi tereni, znači, da. Posle ove zimske pauze. Jedinstvo je isto krenulo sa radom. Čujem da i Tanas Korajić danas popodne, ne znam da li će da imaju trening ili će samo sastanak. Moguće, to je to. Gile, neka se srećem, pratit ćem. Hvala. Sve najbolje. Hvala.